E tako, 7 sati 58 minuta, svako ima svoju muku, čini se, i svako gleda da to nekako reši, ako je ikako moguće. A što je do nas, s obzirom na to, na činjenicu da je bilo mnogo, mnogo poziva i apela, evo, još jedan doprinos, još jednom smo napravili priču o ovom problemu, gledajući da pomognemo tim ljudima, a javljali su upravo oni sa najnižim penzijama kojima je preko potreban taj prevoz. Nastavljamo i dalje, pratimo sva dešavanja u Nišu, pratimo šta se dešava na ulicama grada i svakog trenutka smo u kontaktu sa vama, prikupljamo informacije, ali bavimo se i nekim drugim stvarima. Pred nama su neki lepi dani, najradosniji hrišćanski praznik Božić, pred nama je Badnji dan, vreme kada provodimo u kući sa najbližima i danas je prilika da, a 10. januara nas očekuje jedan koncert. Jeste prilika da govorimo i o tim običajima Oče Predraže, ali da govorimo i o hramu Svetog Vasilija Ostroškog koji će valjda ove godine se podići onako i zauzeti jedno lepo mesto u Duvaništu. Dobro jutro, pomaže Bog, Oče Predraže. Bog vam pomogao. Kako ste vi nama stigli do televizije? To da vas pitam. U slavu Božiju, zdravo. A jeste malo ovako sa određenim naporima. Zaista. Čime ste stigli, oprostite što pitam? Sa 3 prevoza. Pošao svojim vozilom, pa zamolio komšiju, pa onda na kraju i taksijem i tako. Svi smo se negde blokirali, zastajali i tako. Situacija je otežena. Iz kog dela grada ste došli? Dolazim sa Trošarine. Sa Trošarine. Jeste. Bošne ulice su nam zatvorene. Vizantijski bulevar je bio zatvoren. Dakle, upravo je čovek kada se javio i kada kaže da je bilo problema na tom Vizantijskom bulevaru. Kako ne. Znači, to je to. E, pa, dok se polako pripremamo, evo, sutra nas očekuje Badnji dan, posti se, oni koji poštuju oni veliki božićni post, poste mnogo ranije. Kako teku te pripreme i šta je važno da poštujemo već danas kako bismo u miru i blagostanju ušli u ovaj hrišćanski praznik? Jeste, zapravo dobro ste započeli priču. Svakome velikome delu prethodi jedna određena priprema i onoliko zaista koliko se čovjek pripremi i udostoji, tako i doživi onaj sam dan. Od negde Nikoljdana pa oko sve do Savindana vlada jedno prijatno duhovno raspoloženje i aktivnim učešćem u životu crkve zaista čovjek osjeća jednu veliku radost ovih dana najavi najradosnijeg i najlepšeg praznika hrišćanskog jeste rođenje Bogomladenca Gospoda našeg Isusa Hrista i zaista ovih dana tako i postom i bdenjem i molitvom i svim određenim trudovima i naporima, uzimanjem učešća u tako lepim dešavanjima i događajima, jer naša vera je to zaista propratila divnim običajima. Mi se spremamo za taj najradosniji trenutak. Evo već par nedelja unazad, imajući praznik materica, detinjaca zapravo najpre, pa onda materica. Sad smo u nedelju imali oce, tako? U nedelju oce, gde zaista se govori o jednoj istrajnosti, ljubavi i čvrstini naše porodice, gde crkva jasno deluje i apeluje na sve nas da budemo ono što trebamo da budemo i časna deca i čestite majke i oci i onda zaista ovako da dočekamo praznik koji je pred nama, ponavljam, rođenje Hristovo. Najradosnije, ali pre toga imamo Badnji dan, Oče, pa bit će onako posna, porodična trpeza, šta je najbitnije? Ponekad znamo i da preterujemo i da sebi pravimo neku obavezu. Dakle, bitno je da dođemo sa punim srcem, da sednemo za taj sto, šta ima, što je Bog dao, što se kaže, neke prijatelje, je li tako? Šta je običaj za onako koji bi trebalo se držimo da ne bi nas onako pritiskalo nešto, pa dalje to tako ko smo planirali, nije? Trpeza ljubavi jeste ono što Gospod očekuje od svakoga od nas. Ja opet ponavljam da je mnogo važno da mi te dane provodimo
u crkvu Božiju, da uzimamo učešće u bogosluženjima, gde uzimamo blagodat od Gospoda, gde se najpre ogrejemo onim badnjakom zajedničkim u hramu Božijem i njegovom blagodaću, tu blagodat noseći u dom svoj, zapravo na trpezi postavljamo ono što je Bog dao. A ovako, uprko svim teškoćama i vremenu i društvu u kome živimo i u kome se nalazimo, darovao je Gospod da možemo da obezbedimo ili i pripremimo trpezu na Badnji dan, koja opet ima simboliku ne obilnosti, ne raskoši, nego ima simboliku naše žrtve, gde sebe ulažemo da opet što svečanije dočekamo praznik rođenja Hristovog. I kažem, ako kroz sve običaje negde i čovjek nađe snage da se pripremi i ta trpeza koja je naravno posna, opet će tu najdominantnija biti ljubav. Ljubav i ono obavezno je taj badnjak. Kada idemo po badnjak? Sutra ujutru poranimo, je li tako? Jeste, po predanju i običajima u crkvi. Rano ujutru domaćini, srpski, pravoslavni, idu u okolne šume da odseču cerovo drvo, takozvani badnjak, koji opet predstavlja ulazak i dolazak samo Hrista u naše dome. I Oče Predraže, ne treba preterivati ono čitave grane, dovoljno je malo simbolično, je tako? Da. Što je badnjak veći nekako, kao toplije zasluženi smo kod Gospoda i više ga poštujemo, nije to tako? Gospod svačiju žrtvu uvažava. Mi živeći u gradskim sredinama imamo, kako da kažem, otkraćeni smo za jedan deo običaja, gde nemamo vatre u stanovima naročito, ali opet ću reći, mi ako uzmemo učešća u crkvi i nalažimo sa crkvom badnjak i ponesemo tu blagodat kod kuće, mi zapravo badnjak u srcu nosimo i tom grančicom koju ćemo eto sa svojom decom ili svojim najmilijima uneti u svoj dom, obeležit će isto kao i najveće drvo i kao i cela šuma. Ja moram da vas pitam nešto. Sada brzo se živi, prosto ljudi zbog posla nekada i nemaju vremena da odu, pa po tradiciji da seku badnjak. To nam je na raspolaganju da kupimo bilo gde okolo. Kako crkva na to gleda, da li je to prihvatljivo da se kupi badnjak sa svim onim slamom, žitom, šta se sve stavlja uz to? Da, znate kako ko nema vremena za Gospoda, nema ni za sebe, znate. Čitava i urnjava i žurba određuje, sami sebi moramo staviti prioritete. Gospod, ponavljam se, uvažava našu žrtvu. Nije greh kupiti ko nema uslova da ode, da badnjak odseče ili da donese u dom svoj, ali ko se pravda da nije imao vremena da sebi pripremi Božić i da donese badnjak, davat ćemo odgovore gde smo zapravo to vreme utrošili. Dakle, poželjno je ići od tako, pa voditi mlađe generacije da se ta tradicija nastavi. Dakle, Tanja, ja sutra ujutru pravac po badnjak u Matevački atar, tamo po tradiciji. Sa nama i Biljana Stanović iz gradske opštine Medijana, pridružila nam se jer želimo čitavu priču da obojimo nekim lepim događajem. Je li tako, Biljana? Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro svima i vašim gledalcima pre svega. Pa evo, gradska opština Medijana već tradicionalno organizuje lomljenje česnice na Badnji dan. Tu smo uvek sa sveštenstvom eparhije Niške, otac Predrag sad će takođe biti sa nama. Dogovarali smo se, znači, čak i ako bude loše vreme, pošto je najavljivana kiša, da umesto na bini to radimo ispred hrama Svetog cara Konstantina i carice Jelene. Nije zbog nas, nego zbog česnice, jel tako? Sutra, tačno u 12 sati, znači, donećemo česnicu, doći će naši sugrađani, obično bude mnogo dece, što nam je posebno drago. Česnica će biti prečnik otprilike 2 metra i teška je nekih 50 kilograma, znači to je ta neka veličina, i u njoj će biti 3 zlatnika. Oče, treba bi jedan, ja mislim, ali eto, mi smo hteli da što više naših sugrađana da bar troje odraduje. Pa, s obzirom na to da
pogača, pogača koliko, 50 kg, 2 metra u prečniku, za toliko pogaču, česticu. Da, 3 zlatnika od po 3,5 grama i htela sam da se nadovežem na ovu priču o badnjacima. Za one koji nisu imali vremena, mi smo se organizovali, podelit ćemo sutra nekih 500 badnjaka, podelit ćemo i ikonice, to pre svega za dečicu smo odvojili. Da se raduju, znači, uz taj komad česnice mogu da dobiju, ako ne izvuku zlatnik, znači dobit će svakako badnjak i jednu lepu ikonu da ponesu u svojim kućama, eto, za ovaj veliki praznik da ih daruje opština Medijana. Dakle, sutra u Parku Svetog Save? Da, sutra u Parku Svetog Save u 12 sati. I ja bih samo zamolila naše sugrađane, znači, da... Budemo dostojanstveni. Obično ne bude probleme, ljudi se malo tu poguraju, ja to razumem, svako bi voleo da je to uzme taj komad hleba gde je taj zlatnik da ga prati sreća. Ali kad smo znali gde je. Ali, pa ne, to sam baš htjela da kažem, pre 2 godine ostala su 3-4 mala parčeta na stolu. I kolega snimatelj sa Niške televizije, Toza, da, on je čovek uzeo jedno parče, znači kad su već svi, mi smo mislili da taj treći zlatnik je neko odneo kuće da nam nije javio, da nam se nije javio, Toza je uzeo parče te pogače i bio je zlatnik unutra, znači sreću niko ne može da vam uzme. Kaže, nije kome rečeno, kom je suđeno, eto tako. Znači, nema potrebe da se guramo, nego eto, to je to i... Kako lepa priča, Toza. Da. I posle ga uslikale sa televizije. Posle smo mu zabranili da uzimo česnicu. Hoćemo, vidim neke kese tu, Viljana. To znači šta? To sam ja donela neke sitne poklone, kalendari iz gradske opštine Medijana za gledalce televizije Zona. Pa ćemo poklonimo to odmah. Evo, ajmo da otvorimo telefone. 415-0703. E, sad dolazi ono badnje veče. Bilo bi dobro, dakle, isto oko večere. Da li je to ručak, da li je dovoljno da padne mrak ili ne? To je jedan moment. Kada je obično? 6 sati, tako, to vreme, 6-7. Jeste crkva tipikom i ustaljenim bogosluženjem najbolje govori i svedoči o vremenu. Zapravo, činila je to kada narod nije imao sat, upravljajući se danom i povečerjem, i tako nam se i zovu bogosluženja, večernja, jutarnja služba, denije. Tako da mi, eto, imamo u 16 časova bdenije, iza toga nalaganje badnjaka, gde ćemo isto, kao što reče gospođa Biljana, podeliti narodu isto badnjake, one koje donesu, naložit će na vatri sa nama, a svako će dobiti badnjak da u dom svoj vrati. I nakon bogosluženja, nalaganja badnjaka sa crkvom, sa blagoslovom, idemo svojim domovima da organizujemo unošenje badnjaka u svoj dom, slamu sa svojom dečicom i sa svojom porodicom. I nekako su klopila, to bude 6 sati, otprilike. Neka je i 7, nije... Nije kasno. Da, ali da... Imamo nekoga, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Kako se zovete? Slavica Prvulović. Slavice, radujete li se prazniku, odnosno Božiću? Da, kako da ne. Jel se sprema trpeza, onako je sve spremno? Sprema se, da. Aha, dobro. Evo imamo za vas poklon opštine Medijana, to su ovi kalendari, jedan manji, jedan veći, zidni i ovaj stoni, kako se kaže, Biljo? Jeste, baš lepo. E, tako, uživajte i lepo provedite Božić. E, hvala vam puno, prijatno. U vašem domu. Idemo dalje, imamo još dva paketa, odnosno dva poklona opštine Medijana, 415-0703, slobodno se javite i evo vama noviteta za kuću. E, sad će Biljana da nam kaže nešto, da li je u toku prijavljivanje za čuveno plivanje za Bogojavljanski krst. To je veliko interesovanje, već su nas ljudi zvali i pitali, a kada, gde, kako, da li je ograničen broj plivača, ajmo neke pojedinosti, ali pre toga da čujemo ko dobije drugi poklon, pa ćemo onda da odgovorimo i na to pitanje. Evo samo dobro jutro. Ajmo da čujemo Biljanu. Ja sam samo htjela da kažem još jednu stvar pre Bogojavljanja. Znam da je to ovako u centru pažnje i kod nas ljudi dolaze i zovu telefonom. Htjela sam samo da kažem da sutra lomimo česnicu, a na Božić gradska opština Medijana svake godine poseti mališane koji zbog bolesti, nažalost, ovaj veliki praznik moraju da provedu na dečijim klinikama u kliničkom centru.
i mi smo za njih spremili novogodišnje paketiće, tako da ćemo biti tamo 7. januara u 10. ujutru dok im prođe vizita, doručak i tako, da ih obradujemo paketićima, jer eto, ona dečica koja nažalost moraju tu da budu, da i ona imaju neku radost za taj dan. Da. E, ajmo da stanemo, samo da uključimo nekoga, pa ćemo da odgovorimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Malo glasnije samo. Kažem, dobro jutro. Dobro jutro, kako se zovete? Novica Dimitrijević. Novica Dimitrijević. Novice, kako kod vas teče priprema za Božić? A u najveće se spremamo. Idete li po badnjak, vi ili neko od ukućana? Pa idemo, ja i supruga. Vi i supruga? Da, zajedno. Svaka čast. Kad se ustaje za badnjak? Da. Molim? Ukoliko se ustanete da idete po badnjak, kako ide procedura? Pa kad je bilo na selu, to je bilo mnogo rano. Još nije ni spavno. Je li tako? Išao sam s dedom zajedno. E, pa dobro. Lepo da ste očuvali tu tradiciju. Mlađe generacije poštuju li to? Pa ne baš toliko. To je, da. Dobro, za vas takođe poklon opštine Medijana, dva kalendara. Ovde vas čekaju kod nas na televiziji Zona Plus, pa svratite negde do 14 sati po vašu kesu. Hvala puno što ste zvali. Još jedan paket imamo, 415-0703, broj u studiju Zone Plus. Za Bogojavljanski krst imali prijava? Prijavljivanje za plivanje za Bogojavljanski krst, za časni krst, počinje 8. januara, znači da prođe ova česnica i Božić, i 8. januara od 8. do 13. od 10 do 13 sati u gradskoj opštini Medijana je prijavljivanje. Svi oni koji žele da plivaju moraju da dođu lično. Svake godine pliva 19 plivača, od toga su 3 mesta rezervisana za vojsku, policiju i žandarmeriju. I razmišljali smo i još razmišljamo, možda ćemo ove godine broj plivača povećati na 25. Bilo je 19 zato što je 19. januar i kao eto neka simbolika. Međutim, toliko se ljudi interesuje. Mi već prvog dana imamo više od 20 prijavljenih. I onda svake godine bude tako. I onda smo razmišljali da eto omogućimo još nekim ljudima da učestvuju, a opet ne možemo da idemo na prevelik broj. Znate, ne znam, u Beogradu pliva mnogo, mnogo više ljudi ili u nekim drugim gradovima. Pošto mi zbog situacije sa Nišavom smo prešli na bazen. Šteta. Ona je bila lepša, mnogo lepša slika na Nišavi od ranije nego sada na bazen. Ali ove pre 3 godine, ja mislim, smo prešli na bazen. Tad je Nišava bila izuzetno nadošla, nabujala. Nosila je sve i svašta što već može da se nađe u rečnom koritu. I znači tada nam je rečeno da postoji velika opasnost da neko nastrada. I svakako nam to nije cilj. Osim toga, Nišava kad nije u takvoj fazi, onda je i suviše plitka, pa mora da se pregrađuje da bi se podigao nivo vode i ja moram da kažem da to zaista sve košta i prosto je šteta baciti pare u reku. Ja znam da to treba da bude voda koja je tekuća, sve mi to znamo, ali eto, našli smo neko kompromisno rešenje. Nažalost, ima i mnogo onih naših sugrađana kojima je naša novčana jednokratna pomoć preko potrebna, pa bolje taj novac kojima bismo kupili džakove da pregradimo Nišavu i podignemo nivo vode za metar. Da, tu je postojala ranije, postojala je brana, postojala je... To godinama već ne funkcioniše. To ne funkcioniše i sa tim je mogla. Od kad se organizuje plivanje, ta brana je... To treba da popravimo i da imamo onako kako... Da, postojale su i neke ideje i oko toga, međutim tu već dolazi se do Srbija voda, oni imaju neke svoje... Plijemo na bazenu, šta je tu? Ali pre nego što nastaviš priču, Biljana, samo da čujemo treću poklon. Imamo još nekoga? Ima. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zovete? Gordana. Gordana iz Niša, tako? Da, da. E pa, Gordana, i za vas isto pitanje, se spremate za Božić? Pa i za Badnje veče i za Božić. I za Badnje veče i za Božić. Šta će biti na posnoj trpezi? Pa ja sam to naučila od majke. Ona je spremala ribu i ovo suvo voće i krompir salata. A pasulj? Pasulj obavezno. Pa bez toga nema ništa. Bez pasulja ništa. Ništa bez pasulja. Aha, a za Božić šta će biti onako glavno jelo? Podvarak. Podvarak. Viš, ja rekao da butkica, prečenica, ali podvarak. Podvarak, jao, nemojmo sad o hrani. Lepo, sa dimljenim mesom i još ovoj. Od ranog jutra, nemojte sad o hrani, ja sam kriva što pitam. Hvala puno za vas takođe, kalendari opštine Medijana, i lepo provedite Božić. E, to je to.
Biljana, da završimo, znači od 8. do 13. prijavljivanje. Od 10. do 13. Od 10. Moramo lično dođemo, bit će pregleda, pretpostavljam. Da, posle toga će biti zakazan pregled za sve plivače. Oni idu na pregled. Mogu da plivaju samo oni koji su zdravi. Još jednom pred sam ulazak u bazen, odnosno pred to plivanje, tamo će ih pregledati lekari hitne pomoći, da još, znači za svaki slučaj da se još jednom proveri. I to je to što se samog tog plivanja. Nagrada za najboljeg je časni krst, dobija i zlatan lančić sa krstićem, novčana nagrada, slava, što je najbolje, što je pobedio. I tako, mislim, jako je lepa manifestacija, uvek bude puno onih koji žele da plivaju, bude puno onih koji dođu to da gledaju. I niko se ne prehladi, Bog čuva. Da, da, zanimljivo je. Kako reče otac Predrag, kaže, Bog nagrađuje, trudi i, kako rekao, žrtvu. Žrtvu, žrtvu, to je to. Tako da nemate... I to je čudo, jeste, nikad niko nije se požalio da bude. Bilo je, znači, i izuzetno loše vreme, izuzetno hladno, sneg koji pada da se ne vidi prst pred okom, bilo je i sunčanih dana, ali su uvek, niko se nije razbolao, niko nam se nije javio da se razbolao. Da, sjajno. Oče, šta je vaša poruka negde za ove dane i polako pripremu za ovaj veliki praznik, kako da, da li je ovo vreme gde treba svi da budemo zajedno, da se poštojemo i da obnovimo onu ljudskost? Danima ovog prijatnog duhovnog raspoloženja, danima gde smo pozvani na praštanje, na ljubav, neka Gospod Bog podari da iznova svi zajedno doživimo, da se Bogomladenac rodi u našim srcima, da čuva našu decu i neka da za mnogo godina svi zajedno u ljubavi i radosti dočekujemo takve dane. I da nam Bog pomogne da ove 2016. godine Gradska opština Medijana dobije još jedan hram, hram Svetog Vasilija Ostroškog, jel tako, i da najavimo 10. jedan važan događaj koji će pomoći 11. januara u 19. časova da pri hramu imamo jedan koncert božićni, gde imamo jednu ovako, kako da kažem, lepu i poruku svim našim građanima, naročito građanima opštine Medijana i naselje Duvanište, koje gravitira budućem hramu Svetog Vasilija Ostroškog koji je u izgradnji, jednu lepu podršku našim veroučiteljima i školama, veliki pozdrav i direktorima i svim onima koji rade, da kažem da su većinski učesnici te naše tri škole, škola Mike Antića, Duška Radovića i škola Svetog Save i hor hrama cara Konstantina, i doće nam u goste i hor Branko, je li naš najveći hor, i snaga eparhije Niške i crkve naše, sve u cilju ne bili, kažem, pozdravili narod koji gravitira tom području i zahvalili se onima koji su doprineli da možemo početi izgradnju crkve. Bilo je zaista tu nekih nedoumica i suglasa i problema, već 3-4 godine traje ta borba, 16 godina se vodi. Već smo rešili te probleme, konačno. U slavu Božiju i Svetom Vasiliju. To je prevaziđeno i da te ljude pozdravimo, zahvalimo se i ovako da zamolimo da svi zajedno još jednom uzimamo učešća u ovakvim manifestacijama, sve, kažem, u cilju ne bili i započeto delo što skorije na radost i korist našemu narodu i crkvi i završili. Dobro, dakle, još jednom, 11. je li tako? U 19. sati. Poziv za sve vernike, sve građane dobre volje da pomognu početak izgradnje crkve Vasilija Ostroškog. Da kažemo da ovde budu i prisutni i da se raduju sa nama i danu i Božiću i da damo podršku učesnicima. A za pomoć nikada neće biti kasno da to činimo, i oni koji su činili, hvala, i imamo i vremena i mogućnosti da, hvala Bogu,
učinimo to kroz naredni period. Čak i oni nevernici kažu ima nekog čuda i kažu Vasilije Ostroški je zadužio Niš. Ja mislim da je to bila 98. godina kada se desio jedan nesakidašnji događaj u crkvi Svetog Nikole ovde u Nišu, baš na Svetog Vasilije Ostroškog, kada je upalo dete u bunar i, hvala Bogu, živog i nepovređenog izvadili. Drugi slučaj, da, mali Aleksandar, drugi slučaj je bombardovanje kasetnim bombama, pa jedino u gradskoj sredini koje je na sreću prošlo bez ljudskih žrtava. Ima nekog čuda. Da, tako vi očiti primeri, tako očita čuda gde Sveti Vasilije u više navrata poseća grad Niš, posećuje, je li, grad Niš i ovako negde nas je i zadužio da i o tome razmišljamo i da uložimo stvarno ovako jednu istinsku energiju i trud, ne bili približili ga sa Ostroške svetinje, da, eto, kad dolazi, iako to njemu nije potrebno, ali potrebno je nama da napravimo mesto gde bi on glavu smestio da može da nas i u buduće čuva. I jeste čudo da je mali Aleksandar upao u bunar, baš 12. maja izvađen nepovređeni, bombardovanje. I znajte, znači, da ovako svaku porodicu na Duvaništu, kada bi čovjek pitao o tome, rodila bi se još neka nova iskustva, mi smo spremni da o tome i nešto i napišemo, ali ovako kažem, to gradnja hrama i onoliko koliko se mi budemo ugrađivali sebe u hram, jeli, će biti najveće pisanje i najveća istorija da i budućim generacijama imamo šta da ostavimo. Mi smo, hvala Bogu, 3. decembra po blagoslovu episkopa Teodosija započeli gradnju i 26 dana decembra proveli da nijedna kap kiše nije pala. 29. smo postavili ploču i posle toga više nije bilo izvodljivo to činiti. Znate, Vasilije je tu sa nama, toga moramo biti svesni i moramo biti ovako blagodarni i zaista svi zajednički da ovako prihvatimo, da znamo da je ovo velika prilika koju nam je Bog i Sveti Vasilije su podarili, da uzmemo učešće u tome. Imali smo gradnju hrama cara Konstantina gde su država i grad napravili crkvu, smo nekako možda tu stekli utisak da će to uvek neko drugi da nam radi. Mi želimo zapravo da hram cara Konstantina ne bude nikako delo pojedinca, već da se svakome otvori prostor po evanđelju. One dve udovičine lepte koje su bile Gospodu milije, nego li raskoš i neki veći prilozi, da zaista svako nađe načina i prostora da sebe ugradi, ne bi li ta crkva bila zaista delo naroda, opet kažem, na slavu Božiju, u korist našeg naroda. Hvala puno, Oče, što ste pozvali sve vernike i ljude dobre volje da 11. januara budu u 19 sati upravo da daju podršku izgradnji ove nove crkve. A još jednom sutra u 12 sati lomljenje Božićne česnice, tradicionalno u opštini Medijana. Poziv svima, dečica, tu ih je gomila, najviše se radi upravo oni tome. Park Svetog Save i bit će onako lepa slika iz ove gradske opštine. Reklama, je li tako? Imamo kliniku Bocokić. Pre toga pričali smo i priča se puno o prehladama, o raznim virusima koji vladaju već 2-3 nedelje, mesec dana. O tome se često govori i lekari se žale i pacijenti. A gde možete da obavite sve analize i proverite svoje zdravstveno stanje? Mi preporučujemo kliniku Bocokić.